Pokušao sam da neke detalje koje smo možda znali, možda nismo znali, ali koje je bilo teško tih dana pitati Gorana. Eto, rekao je ponešto. A šta ću ja da vam kažem? Hoću da vam kažem da me najviše boli to što svi ćute. Smrt ove devojčice, Anđele, ovde. I smrt maskara Malikzada tamo, o kome se pak više nijedna reč nije čula, niti smo saznali da li je vatrospasilačka ekipa ili policija pokušavali da traže telo. Dakle, od tada zvanični organi kao da su zaćutili. Bilo je ono pismo, bio neki odgovor vodoprivrednog inspektora, bila su moje pismo Grčiću i Vladanovo, bio odgovor Grčićev koji kao da je lupio šamar Vladanu Vasiću pa je ućutao. Miloš Solić je pokušao da to objasni, ali rekao bih da nije uspeo. Potom sam ja poslao mail, pismo potpredsednici vlade i ministru u Ministarstvu za energetiku Zorane Mihajlović. Podsjetio je da smo se sretali. Imao sam ljubazne razgovore sa osobama koje rade u kabinetu, pa je onda moje pismo prosleđeno odeljenju za ekologiju, pa sam pre neki dan saznao da iz odeljenja za ekologiju to pismo prebačeno u odeljenje za energetiku. Ne znam još koliko odeljenja imao u tom ministarstvu, ali od ponedeljka ću ponovo pokušati. Znam da je propalo. Propao je jedan pokušaj da se potpiše, da krene potpisivanje, protest. I to se začutalo. Znam da pirotski ORSP nešto pokušava. Naravno, da je to njihova stvar i da imaju pravo na to. Ali sveukupno ne postoji za sada neka zajednička reakcija. Verujem da ste bili ovih dana i da ste se kupali na Nišavi i da vam je bilo lepo.